Evo, za sve vas koji ste mi ponudili raznorazne recepte za sinuse, da vam vratim jednim ultra glupim vicem. Avangardnim, sjajnim. Ide Cigo ulicom i šutira psa. I gleda ga neki tip. I kaže, Cigo, što moraš šutiraš tog psa, bre, si normalan? I Cigo kaže, a što? Da nije ovo možda tvoj psa? Ja. Naravno, nije smešati.